Pripremila sam jedan svinjski file i prvo ću ga očistiti od opne. I ovako očišćen svinjski file iseći ću na manje komade. Sada ću medaljone začiniti. Ovako ćemo ih okrenuti. Prvo ću posoliti. Dodati bibera. Crvenu slatku mlevenu papriku malo ćemo dodati. Utrljat ću začine. I okrenuti na drugu stranu. I ponoviti postupak. I odmah utrljati. Ostavit ću meso da odstoji i idemo dalje sa receptom. Iseckat ću 3 glavice luka. Nakon luka iseći ću 3 paprike, crvenu, zelenu i žutu. Očistit ću ovaj središnji deo i iseći ovako na trakice. Isekla sam papriku i u tiganj sipam 2 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagrije. Ulje se zagrijalo i propržit ću prvo luk. Luk pržim dok ne omekša. Na omekšali luk dodajem papriku i sve zajedno pržim dok i paprika ne omekša. Začinit ćemo papriku i luk, dodat ću malo soli, bibera po ukusu i 1 supenu kašiku balzamiko sirćeta. Promešat ću i pržit ćemo još jedno 3 minuta. Povrće je gotovo i prebacujem ga u činiju. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se zagrije. Na zagrejano ulje spuštam meso. Meso pršite na nižoj temperaturi da porumeni sa obe strane. Okrećem meso na drugu stranu, da isto fino porumeni. Propržila sam meso s obe strane po 5 minuta i sad ću dodati 4 grančice svežeg ruzmarina. Dodajem 50 grama putera. Sačekat ću da se istopi i sve ćemo to pržiti i dalje na nižoj temperaturi. Dok se naši medaljoni od svinjskog filea prže, prelivat ćemo sa masnoćom.
Dodat ću i sitno isečena 4 čena belog luka. Promešati i propržiti još 2 minuta i naše jelo je gotovo. Svinjski file je gotov i poslužit ćemo prvo prilog. Odozgo stavljam medaljone. I sad ćemo da vidimo kako je ispalo naše meso. Izuzetno mekano i sočno. Sa ovim prilogom fantastično. Poslužite uz omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!